Novu epizodu, danas ko što igrat ćemo auto, ali vi, sad ćete vi to komentarate. Ko se nije preplatio na kanal, nas se preplati i subscribe-uje. Opa ne, da, to je fora. Ako upadnemo u to, mora biti opad. Pa to ne znam baš bolje. Ne znam kako se još skače. To mi samo problem. Ali sad, ko se ne preplatio na kanal, nek se subscribe. Dođimo lajkova do 30 lajkova da bude nemojte preko, ako bude preko morate učiniti 8 videa. Ako 30 bude 30 videa, ljudi. Dobro, prekinuli su. Ajmo sad da nastavimo. 30. Dobro, sad možemo. Povedimo se. Ovdje što nešto smrdi mi ovdje. Opa, bajko. Idemo, opa, mislim. Baš malo dodaje, baš. Opa, mislim. Ne znam kako ta je. Просто kopasу. Dobro, idemo. Opa. Udar. Rudar, kudar, mudar, trudar, rudar, trud. Jumping out, precious data, maybe we should. Joj, pa mi smo odigrali 100 ovih partija, opa, ne znam. Dobro, ne znam baš da. Hopa, lopat.